Znaš, kad se opustiš, kad porasteš. Nema to, brate, sad ga moraš izuvijaš surovo. Ajde. Onaj deo samo, misliš li na mene, tu si frknula ovaj sve, ali po meni je to to. Da, i... Znači, jel si skontala koji je put? Da. Ali sad to moraš tako da uvežbaš, da non stop imaš taj napad, a da to zvuči pitko. Znači, to ne treba previše naglasiti, nego kako je Vana naglasila, ali mora da se izgovori tačno. Ha? Šta mislite? Dobro. Spremno? Da, da, ne bih ja više glasila, teška pesma. Drugo, teška. Za ovu... Top, Veteške obe. To ona može samo da da sve od sebe, što bi rekli, u prvom pokušaju. Da, da. Znaš, svaki sljedeći pokušaj već se osjećao kako glas počinje da... Ne, spržila da se na jednom tonu, se, ali što je najbolje, tako je zvuči surovo. Da, da. Odlično, odlično, ona će to da pokira tamo. Svaka ta fraza mora biti tačna i naučiš do kraja, tačka, ide sljedeća. Okej. Okay. Da. Jesi spremna? Moj spravo. Imaš neko pitanje? Nemam ništa. A? Ne. Ajde, ništa. Čujemo se, ako ima bilo šta, šalji na Skype. Vaš. Da, skinu mikrofon, ja sam ti tamo i znaš da odmah možeš i da vidiš kako ti je i sa plesima. Ovo je na vrata sve vreme. E, ovo je Vuk the Boy. Ćao, Vuče, the Boy. Drugo, na trećeg... Ajmo, ime! Kako ja sam Mnogo glupi malo mi bez tebe skoro. Ne! Nikola! E moj kengule, moj ajano! Pa di si noge, nisam di si noge jače. Mladi Crnogorac, mladi Crnogorac priprema za ovaj šut. Igrače, ali... Za to sam ja uzeo već crne. Ajde, ajde, sad ti jače. Jače da navijem. Volite tvoja prsta kuša i bogati plaču, zašto ne, teku im suze biserne. Bogati plaču, zašto ne, ali ih niko ne čuje. U životu je sve mač sa oštrice dve. Tu moraš biti jako prezentna. I bogati plaču, zašto ne? Jer tu melodija onako stagnira, a ti moraš da je povučeš napred. I bogati plaču, samo izgovaraj te reči. I bogati plaču, zašto ne? Sve ostalo mi je top. Tako mlada, moje princ već neči. Nema ljubavi u mojoj kratkoj biografiji. O, o, tako mlada, tako mlada. Znaš da imaš, je tvoja derane. Isto, biografiji. Uvijek imaš taj neki vau, vau, vau. Cano, taj, na, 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 na. Teško mi je, nisako mi je da pevam. Ali razumeš što hoće da ti imaš? E, tako od početka, ali ovo je pesma za tebe. Top. Top, ali mora tu, samo sad naligni i tako je uvijek. Nema nigdje da budeš tvrda, jer kad ti tvrda izgleda da si van pesma. Alergija. Ču sama lutam ja ispod crnog oka. Tamo. Možeš tamo, ako imaš pištolj, ostavi ovdje. Rađaj sinove, idi drugome, samo pusti me na miru. Neću umreti, još ću voleti, makar negde u Sibiru. Ne znaš tekst, ni kako se izgovaraju reči. Sve što sam ti rekao, ti nisi uradio. Živ sam, zdrav sam, nek ne brine, doći ću joj do godine.
I neka zna moja stara, doneću joj brdo para. Nemaš čega da se stidiš, ovdje smo svi za tvoje dobro, sad moraš da se oslobodiš kao nikad. Zamisli da si ne znam gdje, na kozu kad krene, odmah kreni, da vidimo, jel ti možemo da kupimo i to možemo otvorimo ceo put do finala, ako to uspeš. Lutao sam lutao dok te nisam našao, smirit ću se smirit ću kad te budem imao. Mila, jaba raba, a ti vila, sve bih dao kad bi moja bila. A molim te daj probe, ne jaba raba, a ti vila. Znaš, diži ga, napravi, daj da otvorimo tu priču estrade. Znaš, nije to, ovo sad ja i samo se malo pomiriš. Ne razumeš, to je tako stari pevači nastupaju, znaš, ose, ti si nova generacija, novi dizajn, nova energija. Znaš, ovo ti leži ova pesma, znaš, nisi na onima poradio dovoljno, moraš da radiš frenatiško. Jer znaš šta je kod tebe najveći problem? Što savršeno pevaš, ali to deluje nezainteresovano. Deluje kao, ok, odradit ću ja to. E, to ne sme da se desi. Ono da izgoriš. Da. Ti imaš ti ritam, imaš bre u venama. Da, što sam teo da mu kažem, moraš malo pre kad je ono zatvorio oči i krenuo, znači na trenutak se oslobodio. Znači, nemoj da te bude sramota što te mi gledamo. Zovem te plavavilo, ej kad bi samo bilo, dajem ti dukat žuti i pitam što se ljutiš. Jaba raba, a ti vila, sve bih dao kad bi moja bila. Jaba raba, a ti vila. Jaba raba, samo ruke gore, držiš non stop gore ruke. Jaba raba, a ti vila. Razumeš, mora brate da ga izneseš, brate da kažu, au, piču. I osjeti ove. Samo kukori, kukori. Samo kukori. Ješaj. Tako. Tako. Lutao sam lutao dok te nisam našao, smirit ću se smirit ću dok te budem imao. Zovem te pravo, ej kad mi samo milo, dajem ti duka čuti i pitam što si joj. E, znači sve napraviš neki svoj, ja vidim. To moramo sprati, sad se ti krećemo. Šajorije, šukarije, ma pirurde palamande, ma pirurde palamande čaje. Čajorije, šukarije, ma pirurde palamande, valjam pikaljman, mološi diljan, iri dikman čaje, valjam pikaljman. Mo gitare, panijane, čajorije, šukarije, ma pirurde, palamande, ma iri dikman čaje, haljam pikaljman, mo vuči diljan, iri... Odmah tu ulaziš, konkretno, ovo sve dole. I taj ples, tako, i široko, nemoj samo na to mjesto, nego. Baš ovo kako si krenula, brate. Mo vuči diljan, te fraze, na nos uzimaš vazduh, brzo, puna dijafragma, ovako, da osjetiš ovdje da ti se dijafragma napne. I onda uđeš u nju, da izdržiš lepo do kraja, ti već imaš sve izgrađeno, ali se kao kad računaš, nestane vazduh. Tako je mjesto u pesmi, da. Nemoj da udaljavim. Samo na nos. Drži mikrofon. Znaš kako? Okay. Samo na nos i da osjetiš stomak ovako. To. I bam, odatle onda ide tako. Evo taj deo, možda ne treba sve da možeš. Odatle to je. Iri dikman čaje. Ti si me lako. Izdo
za šaku strasti prodao. Samo molim te, nemoj da odaljavaš mikrofon, jer taman otpevaš savršenu frazu, odaljiš mikrofon i čuje se. Dobro, možeš još jednom, to je to. Ajde, ajde. ti si me lako izdao. Za šaku strasti prodao. A zašto to moja nevro? A zašto to moja zapreto? Meni šalješ sve što pevaš, bilo sve sad i tebe, znaš, ima par kandidata s kojima direktno, da nigdje ne bude bilo šta se posavetuješ sa mnom. Okej, okay, hvala vam puno. Da. Ajde, ajde, samo ti kažem, fantastično. Hvala puno. Ovaj deo mnogo tih, zato poslije će da ti hrvode. Ojoj, ulici ne prodao se kivle, ne teče sao. Moja, raja me vaša, ne vole? Zamine mi na moje uspjehe. A ja sam svima najbolji, ja sam svima fin, jer ja sam uzorni sin. Ja sam uzorni sin. Jer ja sam uzorni sin. Moraš mnogo da vodiš računa o svom glasu. To je tvoj život. Ne smiješ da ga pržiš, ne smiješ da ga da konzumiraš, to šteti glasu, ne smiješ, ništa od toga ne smiješ da radiš. U mojoj ulici ne prodaju se kifle, ne teče saobraćaj i dim. Jer ja sam guzonjin sin, ja sam guzonjin sin. Na moje uspjehe, a ja sam svima najbolji, ja sam svima fe, jer ja sam uzorni sin. Oba ruka sklopi, dobri anđele, dobišno noćas šuti. Nešto brzo da te podigne, a meni noćas pašu stvari lagane. Pusti me da drhtim i da sjetim se kako su me njene usne ljubile neke tuge nikad. Refren nisi metrički dobro pokupio. Refren nisi, kao prvo, refren to treba ići ta prljava farba. Pusti me da drhtim i da sjetim se kako su me njene usne ljubile. Neke tuge nikad se ne prebole, ubit će me zbog nje. Žiš kako to ide, sve, samo taj tempo, jer to šta god produžiš neku riječ, on nešto izgubi se, izgubi se taj nalog. Aj probaj. Aj, može li za refren samo? Ajde sam refren. Može. Kako su me njene usne ljubile, neke tuge nikad se ne premole, ubiće me zbog nje stvari lagane. Bio tačan, ali nesiguran. Pa dobro, ali tako. A poslije krećeš tu pa. Ovo znači, moraš sad, taj slav mora ti bude u glavi. Mora da se okrene atmosfera, da povuče napred sa tim bolom. Samo izleti iz ovog filma u ovaj. Da. A kakve su strofe? Dobro. Strofe ti, znači, to ne tvoja pesma. Neki izniknu mlad.
usnila je dubok sanak. Nego, znaš šta, ja gledam sad kad na primjer, peva etno pesmu, što je savršeno. Dobro. Znaš, ali kao da je očekivano. Druga mora da bude u pičku materiju. Dobro, ali na ovom neka pokaže šta je. Da, a ovo je... A ne, koja je druga? Šta, a koja je druga, Zorja? Gori još i sad, ovdje pored nas, vatra ljubavi što zapali smo je mi. Sve je veći plam, sve je veći sjaj, sve je bliže dan, kada reći ćemo da gori vatra. Sad u nama gori ljubav. Tako je, gledaj, super ti je sve, ali refren ne valja. Gori vatra, izgovori lepo usnama, da se će gori vatra! I stani, sad u nama! Odvoji ta dva delara i toga što pojavljuje ti se onaj otvoreni, nazalni, to deluje amaterski. Da. Samo to da rješimo i to. Jel' dobro? Dobro. Sudbo moja, sudbino, ne odnela zemljane poznata. I kao ti me duša ubiše. Ja sam noćas jedna više, s kojom nisi tu. Zašto hoću da se vratim starom dobrom? Znaš, ali to je taj neodoljiv, neumoljiv volik i suviše. Znaš, znaš da imaš to, ako te neodoljiv, neumoljiv, znaš, sve izgleda kao da je Anton. Naglasi ga, uđi unutra, znaš kao kad... A da ga pusti, da ide u koroni, nema šansi. Falš, falš. Ajde, opet. Falš, falš. Ne reci mi da boli, kad samo jedan voli, al ne dam nikom ovu bol. Jer to je život moj, jer to je život moj. Glej, da bi dobio snagu mora to iz te dijafragme da bude opušteno grlo. Znaš, opusti se, samo sloboda i ovo mi je super, to kad si počeo da plešeš i ovo sve, to je to. Znaš, samo na tome sad radimo, ali ovo mora da bude snažnije. Probaj snažnije, makar isfalširao, ali daj da vidimo koliko ima snage. Da prođeš par puta pa da vidim. Nisi bila ti, sve bih na svetu dao, da te još jednom zagrlim. Al ne dam nikom ovu bol, jer to je život moj, jer to je život moj. A sve dok mi je samo Bog, ja zauvek, jer to je život moj, a sve dok mi je... Sad je farba super, a poveži to. Sad ti je sve super i prezentuj se. Ne reci mi da voli, a nama najra, najna... Zagrli, al ne dam nikom ovu bol, jer to je život moj. Jer to je život tvoj, a sve dok mi je samo Bog. Al ne dam nikom ovu bol, jer to je život tvoj, jer to je život moj. Plavo oko plakalo je, mnogo snova nestalo je, samo suze, kapi kiše i ništa više. Plavo oko plakalo je, a već na sljedeći, mnogo suza, nije bio tako prezentan.
Znači na svako, Zeki samo, oj, svi moji. Znači, plavo oko plakalo je, znači dva udarca. Mnogo suza nestalo je, dva udarca. Ja morena kapi kiše, još dva, i ništa više, dva udarca. Znači svaki od tih mora da, da ga ponese. A ti si odpeo prvi, a onda ovi su se nešto išrcali. Znaš, e, to ne smije da se desi. Škola će, ali muzikala večer. A ne, on to bre, rođena zvezda polega kakav. Da, samo to je negdje i ovaj ples, znači još ga spuca, čist. Tako je, tako je. Nema droge, nema alkohola, nema ništa, bajker, prelepo ono i brate kad krene da lomi, da kida. To mi ide.